Posle 6 godina rada sa decom sa posebnim potrebama, košarkaški klub IKAR iz Gornjeg Milanovca je odlučio da za njih prikupi humanitarnu pomoć. Izložbom pod nazivom Pružimo im ruku, rad i radost u košarci, u galeriji RTS-a predstavljene su fotografije o radu kluba i slike renomiranih umetnika Srbije kako bi se obezbedila sredstva za poboljšanje uslova u kojima rade ovi mladi košarkaši. Ne valja hvaliti se time što si negde učestvovao humanitarno, kao što bi ja mogla to da, o sebi da kažem, ali je mnogo važno da svi mi imamo tu svest o tome da svako svakome treba da pomogne. I onda se taj krug nekako zatvara i svi ćemo biti bolji, lepši i srećni, što je najvažnije. A još važnije od te sreće je zdravlje. Dakle, bit ćemo zdravi, ponosni i sposobni da uradimo bilo što. Stigli smo do sporta. Nekadašnji selektor odbojkaške reprezentacije Zoran Gajić izabran je za predsednika Odbojkaškog saveza Srbije. Završilo se kako je i počelo, neusaglašeno i neprijatno. Od 50 delegata dvojica su bila odsutna, jedan od